Nema boljeg mesta od ovog da čujete prave životne lekcije. Nema boljeg mesta od ovog da čujete kako se poznati uspešni ljudi bore sa lepim, ali pogotovo kako se bore sa ružnim stvarima. Zato dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. Kada imate prezime koje je užasno poznato i popularno, to je velika sreća, ali može da bude i veliko breme. Međutim, ono kako se izborite sa tim i ono kako od sebe napravite posebnu individu, uspešnu, prepoznatljivu, definiše vas ko ste, šta ste, kakvi ste. Zato mi je veliko zadovoljstvo da večeras ugostim Đorđa Đokovića. Zdravo, Đole. Dobro. Izvoli. Hvala. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što ću malo da popričam sa tobom. Zadovoljstvo je moje. Zbog milion razloga. Prvo zato što te nema puno. Ajde sad kad dođe ovaj turnir, pa onda te malo ima više, pričaš o turniru, ali nemate puno i ljudi ne znaju mnogo o tebi ovako, a šteta zato što si ubedljivo najlepši i najšarmantniji Đoković. I mnogo te prijatnije gledati od nekih drugih Đokovića. Pa drago mi je da je tako, drago mi je da je tako. Drago mi je to da ćemo malo da popričamo o svemu. Naravno i o tvojim ovim poslovnim poduhvatima koji su sve sjajniji, sjajniji, jači i jači. I zaista svaka ti čast na tome, ali bi se ja, ako nemaš ništa protiv, malo vratio mnogo, mnogo unazad da vidimo malo ko je Đole Đoković. E sad ovako, počeo bi, prvo ovako te pitam, jesi zadovoljan, a vratit ćemo se na to, nego samo za početak, jesi zadovoljan sa turnirom, kako ide sa svim, sastav, takmičari? Itekako. Mislim da smo odradili organizacijno jedan sjajan posao i koji je bio izuzetno težak u momentima pre svega prošle godine kada smo imali COVID situaciju, a sada ove godine kada je sve u normali, onda smo nekako poučeni iskustvom od prošle godine, imali više vremena da se spremimo i pripremimo i da opet budemo donekle bolji od Barcelone koja je toliko jača od nas u istoj nedelji. Ali ne mogu da budem nezadovoljan, stvarno sve ide kako sam zamislio. Porasli ste u svakom segmentu, je li tako? Apsolutno, mislim od tribina do svih mogućih prostorija unutar centra. Ući ćemo u te detalje, ali ajde ovako da se vratim ovako. Koliko si imao godina kad si postao svestan, ajde, Nole nije još tada bio to što jeste, ali kad si postao svestan da tvoja porodica ima jednog potencijalnog šampiona i da se sve usmerava ka njemu, i da li si bio svestan odmah? Da. Pa, rekao bih da je to bilo u periodu kad sam imao 11 godina. Ja sam sa 11 godina otišao u Akademiju Niki Pilić u Oberšlajsama u Nemačkoj, gde sam proveo nekoliko godina svog života. Po mom odlasku tamo sam stvarno shvatio šta je to biti novak, pre svega biti uspešan, kako ljudi to gledaju, na koji način jednostavno sagledaju i porodicu čitavu, ne samo novaka. Međutim, ja sam tada bio mlad i željan pre svega sporta, željan uspeha. Meni je najveća ljubav u tom trenutku bila tenis i ja sam na terenu provodio. Jesi tenis zavoleo zbog Noleta ili? Ne, ja tenis, što bi rekli moji roditelji, sam zavoleo u kolicima i ja sam u kolicima još držao reket i loptice. I čim sam prohodao, prvo na što su mi stavili jesu skije, a onda su mi dali reket u ruke i obožavao sam tenis. Ja sam još kao jako, jako mali
udarao lopticu o zid, o stepenice. Kad god nemam s kim da igram, ja nađem protivnika, nađem ja i partnera s kim ću da igram. Tako da, tenis je stvarno moja prva emocija, moja prva ljubav i toliko mi je toga dao u životu da jednostavno to nikada neću zaboraviti. Život koji imam danas imam zbog tenisa, naravno, Novakov uspeh je samo pomogao u svemu tome. Novakov uspeh jeste pomogao da ja razvijem tu neku takmičarsku emociju prema tenisu kada je to vreme i došlo. Tako da, jeste bilo teško, izazovno, ali ja ne mogu da kažem da sve do neke 16. godine sam imao bilo kakav pritisak ili da mi je bilo uopšte teško, nego jednostavno sam uživao u tome, uživao sam u pažnji, uživao sam u uspesima i u porazima, jer sam se nekako borio pre svega za sebe i ja taj pritisak nikada nisam gledao iz perspektive da ja nešto moram da uradim da bi ja opravdao jeli, moje prezime ili to što dolazim iz jedne takve porodice, već sam gledao to kao podsticaj da ja razvijem sebe i da postanem neka svoja ličnost. A da li si bio dovoljno svestan sebe da se sećaš tih trenutaka kada se tvoja porodica, pogotovo otac, mučio da isprati to sve što je potrebno za jednog tenisera, mislim na Novaka? Pa mislim da sam bio i svestan i nesvestan u istom trenutku. Zašto to kažem? Kažem zato što moje odrastanje je bilo takvo da sam, ja sam sa svega 15 dana od rođenja kročio na Koponik. Da. I tamo sam proveo veliki broj godina, naročito dok nisam krenuo u osnovnu školu. I imao sam osjećaj, iako smo mi bili u jako teškoj finansijskoj situaciji tada i znamo tu, da kažemo, stranu priče, ja sam imao osjećaj kao da dolazim iz najbogatije porodice. Ja sam imao najveće dvorište na svetu, kao jeli, što je Koponik. Imao sam teniske terene ispred kuće naše, jeli, restorana, ski staza mi opet bila tu. Nekako sam sve imao što mi je bilo potrebno i moji roditelji i cela moja porodica se posvetila jednako i meni, i Marku i Novaku i stvarno mogu samo da kažem da sam bio presrećan. E sad, kad sam otišao u Nemačku, ja sam imao neki poseban odnos prema novcu. Kao da sam znao da nismo u nekoj zavidnoj situaciji i onda bi kad bi u stvari novca meni lično ponestalo, jeli, kada pošaljete dete od 11 godina negde, on će u prvom kupovinom u supermarketu da kupi sve slatkiše što je to moguće i naravno posle nekog vremena kada je ponestao novac, ja sam tražio način da ga ja zaradim pre nego da ja to roditeljima tražim. Tako da mislim da sam ja nekako izvukao stvarno najbolje iz tog nekog pritiska i iz te odvojenosti od porodica u ranoj fazi života. Tvoj otac je, i to mi je veliko zadovoljstvo da imam sad još jednog Đokovića, bio gost u ovoj emisiji, ali ne samo u toj emisiji, nego i u razgovorima s njim i ovako, i slušajući ga još negde, on uvek to naglašava da si ti, on to tvrdi i ubeđuje to da si ti bio veći talenat od Noleta. U čemu se to sastojalo, taj tvoj veći talenat od Noleta? Šta si to bolje od njega radio? Talenat je jedan... Ja apsolutno znam šta je talenat. Mizerni tračak nade u... Ja apsolutno znam da je talenat samo jedan mali se, ali me zanima šta je to što si ti imao bolje od Noleta. Pa rekao bih, talenat je zanimljiv i ljudi ga sagledaju iz, da kažemo, i više nekih aspekata, tako da ono što ja mislim jeste da je meni nekako sve dolazilo s lakoćom. Od trenutka kad sam uhvatio stvarno reket, mene niko nije morao da uči da igram tenis. Ja sam tenis već znao, ja sam se srodio s tim reketom. Ne samo u tenisu, već i u drugim stvarima u životu, jednostavno imam tu sreću da pronađem uvek put do uspeha ili pronađem uvek put da izađem iz neke teške situacije. Ja kažem, to je taj neki, da kažemo, ljudski faktor, ljudski talent koji ja imam i koji u stvari moji roditelji konstantno pričaju da imam. Sad, oni su ga direktno vezivali za tenis, jer je tenis bio, da kažemo, primaran nekako u mom životu, ali evo, kako život ide dalje, stvarno vidim da to mogu da upotrebim i u drugim sferama života. Pošto si bio na akademiji kod Nikole Pilića, kako je on gledao na tebe? Šta je on pričao za tebe? Pa Nikola me pre svega prihvatio kao, kažem, 11-godišnjaka u akademiji gde je sledeći najmlađi imao 15 godina i bilo mi je izuzetno teško da se
pre svega odvojim od porodice, da se prilagodim novom okruženju. Imao sam sreću što je Marko, moj stariji brat, bio tu u samom početku mog dolaska i što je akademija bila puna momaka i devojaka iz ex-Jugoslavije, tako da jednostavno on je bio taj koji mi je bio zvezda vodilja u tom teškom periodu odrastanja i da kažemo samom sazrevanju kao tinejdžer, me je usmeravao i ukazivao mi je na, da kažemo, ne samo na terenu, nego i van terena, na neke trenutke na koje bi trebao da obratim. Nikola je pre svega i Mija, njegova žena i cela porodica, Daniela i Niko, svi su pre svega, to je gospodska porodica i sa jednim prelepim gospodskim manirima i oni su upravo bili ti koji su me navodili u tom periodu kada roditelji nisu mogli da dođu da me posete, kada god su mogli, oni su naravno i dolazili, ali ja ne mogu da se setim iskreno, iako je bilo naravno teških momenata u toj akademiji, ja sada ne mogu ni jednog lošeg da se setim, već stvarno mnogo pozitivnih stvari odande i iako je bilo izazovno, naravno, to mi je možda i jedan od, da kažemo, najlepših i najvažnijih momenata u životu. Do kad si ti trenirao tenis? Do koje svoje godine? Pa, do neke 18. Do 18. U toj svojoj teniskoj karijeri, koji, jel imaš neke mečeve koji su ti onako, koje pamtiš, koji se setiš? Kad bolje razmislim, 19. Pa naravno, da, imam puno. Koji su ti, gde si prvo pokazao nešto, gde si sebe oduševio, pa onda ti neke velike pobede, pa... Ja sam imao tu sreću da u tom periodu od neke 11. 12. do 15. godine sam imao jako puno uspeha. Veliki broj mečeva odigranih je bila u stvari bio pozitivan ishod i pobeđivao sam. Nakon toga su krenuli neki manji pehovi, rupture mišića i tako dalje, koji su se dešavali, to je normalno u sportu. I onda je svaki tu povratak bio težak i izazovan, naravno. Ali ima tu par mečeva, ne znam, konkretno u Challenger seriji igrao sam protiv jednog hrvatskog tenisera, gde mi je bilo jako važno da dobijem taj meč kako bi pokrenuo, jeli, konačno sebe. To je bilo konačno, da kažemo, sam prešao sa onog niskog nivoa Futuresa na Challenger i to je onaj period kad sam ja trebao da probijem. I imao sam dve meč lopte i jako sam se stegao i tresla se ruka i dan danas mogu da se setim tih trenutaka. I onda sam na kraju izgubio taj meč posle u tri seta. Bio je jedan meč gde me je Diego Schwartzman razbio potpuno na teniskom terenu u Banja Luci, gde sam se osjećao potpuno bespomoćno. Opet je bilo isto mečeva gde sam iskreno se osjećao jako dobro na terenu i bio jako blizu momenata i da dobijem, ali postojao je naročito zadnje dve, tri godine, da kažemo, pre nego što sam prestao se bavim tenisom, nakon svih tih povreda i nakon svih tih vraćanja, počeo sam da sumnjam u sebe i nije mi bilo posle lako na terenu, nije mi bilo lako da se izborim sa samim sobom. I to je taj pritisak koji sam ja sam sebi nabio, da ja moram da dobijem neki meč, da ja moram da odem dalje. Mislio sam da ako sa 18 godina nisam već u top 200 na svetu, da je to katastrofa. Međutim, to apsolutno nema smisla, jer je ovaj... Gledamo danas tenisere koji u 26. i 27. tek počinju da prave neke rezultate nakon koleđa i tako da je. Tako da imam jako puno lepih i da kažemo i onih ružnih momenta, ali zaista mislim da sam uspeo da izvučem pouku iz svakog. Sad sam treba da kažem, mislim da su ti svi teški trenuci, teški mečevi i ta borba da su te oblikovali i da si danas sigurno to što jesi zbog sporta. Definitivno. I zato i kažem ono što sam rekao na početku, tenis mi je dao sve i mislim da mi je i tenis i ta putovanja kroz tenis. Ja sam na veliki, veliki broj turnira išao sam bez ikoga, bez trenera, jeli, na te turnire. Bio sam deo nekoliko akademija, da kažem, u toj mojoj kratkoj teniskoj karijeri. I mislim da mnogo sam obišao kultura, mnogo raznih teških i lepih momenata, ali svaki od tih momenata je definitivno oblikovao mene kao osobu i dalo mi je snage da upravo danas u ovom drugom svetu u kojem živim da se nekako izdignem i istaknem. Koliko ti je bilo teško da doneseš odluku i kažeš ja sam završio s tenisom?
Ili da li je bilo teško? Da, imao sam jako tešku povredu kolena, udario sam kolenom u zid i patela i patelna tetiva mi je ispucala bila skroz i bio sam u Pragu u sportskoj bolnici gde sam dobio od doktora par nekih, da kažemo, loših komentara, ne od jednog, nego od više njih, da verovatno neću moći da nastavim sa mojim profesionalnim sportom. Posle su došli naravno i drugi komentari koji su mi rekli da postoji određeni ovaj period oporavka, ali da će ovaj, moći da se sve to mobilizuje. Međutim, meni u tim trenucima svašta nešto prolazilo kroz glavu. Razmišljao sam da li još jedno mogu da se vratim, opet da se oporavljam od povrede i opet da krećem iz početka i to mi je bilo jako teško. Tu sam na kraju odlučio da želim nešto drugo ovaj, da napravim od sebe, od života. Od uvek sam želeo da se oprobam u drugim sferama života, u biznisu konkretno. Naravno da sam mislio da će to biti dosta kasnije, ali je to došlo ovaj, u dosta ranoj fazi mog života, ali kad se osvrnem na to danas, stvarno sam zahvalan na toj odluci samom sebi što sam se povukao iz tenisa na vreme, što sam se oprobao nečemu drugom i stvarno ne mogu da se poželim ni na šta, zaista sam presrećan na ovaj gde me je život odveo. U trenutku kad se ti ovaj, kad prestaješ tenisku karijeru, znači imaš 18-19 godina, znači Nola je tada već šampion, već je osvajao, je li tako? Uveliko. Znači ti si znači igrao kad je on već uveliko osvojio svoj prvi Grand Slam, postao, je li tako? Tako je. E sad me zanima, vidi, ova je emisija koja šalje mnoge ovaj, poruke, lekcije, ljudi vole zbog toga da je slušaju. Naravno, pošto ja imam brata, ja sam dugo bio u sportu i on je bio sportista, ja znam kako to sve ide. Naravno da si s jedne strane srećan i presrećan zbog uspeha svog brata, ali s obzirom da si ti teniser i to i da sad kad se bližiš tome, da jel osjećaš malo ono što nisam ja, malo onako uz sreću i malo onako... Da ne upotrebim neku tešku reč, da. Ali... Pa, iskreno, mogu da žalim samo za svojim propuštenim prilikama, jer sam zaista imao apsolutno sve uslove. Verujem mnogo toga što Novak nije imao da sam ja imao. Naravno sam zahvalan roditeljima što su mi to omogućili, ali možda je, da kažemo, i to bio neki jedan od faktora, jer u tenisu da bi se uspjelo mora mnogo toga da se poklopi generalno u profesionalnom sportu. Sad ste da kažem, u bilo čemu u životu, u sportu, pogotovo bilo kom. Bilo kom. Odlučiti se za profesionalni sport je veliki korak, ne samo za pojedinca, nego za celu porodicu. Ali ja sam na Novaka u životu uvijek bio samo ponosan i nikada nisam u njemu gledao rivala, već sam žudeo da postignem to što je on postigao. Međutim, uvijek sam verao da mogu bolje, uvijek sam verao da mogu više. Sreća, pa nisam nastavio da igram s tenisom zato što bi sigurno to prestao jednom trenutku da mislim, zato što je on osvojio sve što se može osvojiti i u karijeri i u godini, jeli, ovaj, tokom njegovih najboljih sezona. Tako da imam momente, naročito sada jako retko igram tenis. Uglavnom igram tenis kada me Marko, moj brat, natera, uglavnom je to... Ili kad ja budem u Španiji ili kad on dođe u Beograd, pa ovaj, zaželimo se i stvarno bude neverovatan tenis ovaj, tokom tih sata dva dok mi igramo. I u tim trenucima dok igramo, meni je jako emotivno, jer se ja zaista lepo i dobro osjećam na terenu i postoje neki, da kažemo, momenti gde se osjećam kao najboljim danima i onda sam... U razmišljanjima čekaj, pa ako možda, zašto da ne, ej, onda ovaj, završim sa njim, prođe večer, sutra se probudim sa grčevima, ne mogu da hodam tri dana i onda shvatim da je profesionalni sport nešto što je trenutno izvan mog domena, ali zaista mislim da su nas roditelji na taj način ospitali da jednostavno ne gledamo jedni drugim u dvorište, nas trojica smo... izuzetno bliski pre svega i poštujemo jedni drugi i svako u nekoj svojoj sferi uspeo na kraju u životu i stvorio je nešto svoje i mislim da je to stvarno jedan veliki uspeh cele porodice i da kažemo i naših roditelja na njihovom usmeravanju. Opet svaki pojedinac je uspeo nekako da se izvuče iz cele te priče profesionalnog tenisa koji je
jako, jako zahtevan i težak, ali mislim da, opet kažem, upravo zbog tenisa i zbog tih proputovanja mislim da smo ovaj, sva trojica to što jesmo danas i što dolazimo iz porodice i što dolazimo iz, iz države koje dolazimo, tako da ovaj, stvarno ne bih i dan danas da mi neko ponudi da menjam nešto, ne bih nikad ništa menjao sigurno. Pre nego što se vratimo sad na ovu, ovaj, tvoju drugu profesiju kojom se baviš i ovaj trenutni tvoj angažman koji je jako uspešan. Nole sada postaje to što jeste. Ovaj, negde ga vole, negde ga ne vole. Kako ti kao brat, vidimo da roditelji, naravno to roditeljski, pogotovo neko kao što je Srđan Đoković, jedan onako transparentan lik koji ne krije svoje emocije, a mene zanima ti kao neko ko se ne pojavljuje mnogo i koji je dosta suzdržan i sve, ti si vidim taj tip koji sve drži u sebi, ovaj, kako na tebe utiču, aj lepe stvari su lepe stvari, kako na tebe utiču te sve ovaj, stvari koje Nole doživljava iz ne znam kojih razloga na raznim stvarima, kako su na tebe uticale te neke stvari, recimo kad mu ceo Wimbledon igra finale, igra ceo Wimbledon fenomenalno, pa mu zvižde, pa, o, pa i tako te stvari. Da li utiču na tebe uopšte i ako utiču, kako utiču? Mi Đokovići smo inatli i čak i kada dobijemo momente kao što je Novak dobio bezbroj puta u karijeri, da su svi protiv njega, tako i da kažemo i ja u svom nekom ovaj, u svojoj nekoj profesiji, u svom životu imam pregreš takvih momenata, to nama iz nekog razloga daje snagu. I konkretno ja sam dosta emotivan i apsolutno, što kažu, provalio si me, držim sve u sebi dok ne eksplodiram. Nije lako i emotivno je i zaista smatram da je velika nepravda što se odnose pre svega prema nama kao srpskom narodu na taj način koji se odnose prema Novaku konkretno. Doživio je veliki broj nepravdi, evo zadnju smo imali sad u januaru mesecu, gde sam ja opet zajedno sa majkom i ocem stao ispred cele porodice ovaj, u odbranu zajedno sa Goranom, sa našim stricem. Jednostavno nismo dali na Novaka. Cilj cele te situacije ovaj, koju je ovaj, Srđan započeo jeste bilo da pošaljemo jaku reč širom sveta i sliku ovaj, širom sveta, da ljudi shvate da Novak u stvari nije ništa loše uradio i da postoji neka potpuno druga pozadina iza toga i zašto se sve to izdešalo. No, da se ne vraćamo na to, mi uvek, kakva god je situacija, gledamo da probijemo kroz tu situaciju. Ne želimo da se povučemo, nikada nećemo mi da se povlačimo, već idemo do pobede. Ako nas poraze, svaka čast, čestitat ćemo, ali ovaj, to je jedan težak i dugačak put za tu drugu stranu. Ne da znam, ali znaš šta je vrlo, ja, pošto sam ja, eto da kažem, neka javna ličnost, pa se ja susrećem sa tim stvarima, ovaj, koliko god čovek navikne posle mnogo godina, uvek ti kad vidiš nešto što nema veze sa životom, što ne stoji, neke komentare koji, koliko god želiš da se boriš tim, pogađate. Jesi bio nekad u toj situaciji da te to toliko, da uđeš s nekim u raspravu, da poželiš da odgovoriš, da odreaguješ? Da, pa nije retko da ja argumentujem. Da se tako izrazim, ja nema potrebe da ulazim u konfrontacije, da se previše borim protiv nekih ljudi koji imaju svoje ubeđenja. I ako smatram da nešto ne mogu da promenim, ako smatram da čak i ne mogu da utičem na to, da se to u bilo kom smislu promeni, da to neće uticati na mene, ja ću da kažem što imam da kažem na jedan normalan način i onda ću da krenem dalje. I filtriram, uglavnom, naravno, teški komentari, generalno nepravde, to je taj, da kažemo, moment nepravde i ono što mene najviše pogađa. E sad, kod mene to traje ne više od 5 minuta, tako da ja nekako
filtriram sve to, prođem kroz to i idem dalje. Drugačiji smo svako u našoj porodici. Srđan je, da kažemo, najglasniji i on ide do kraja. Novak je dosta sličan njemu, dok, da kažemo, nas troje, Marko, majka i ja, mi smo neko ko će više da zadrži za sebe, ali ćemo stvarno da uradimo sve da se zauzmemo za sebe, za nas i za celu porodicu i da se zaštitimo pre svega. Bez obzira što si najmlađi brat, da li Novak ima potrebu nekada da te pita za savjet, da te pozove, da, s obzirom i da si igrao tenis i ovo, da neka nešto popriča s tobom, pa i kad dođe u neku tešku situaciju, je li imate taj odnos da... Mi imamo odnos da pričamo o svemu i apsolutno savjetujemo jedni druge svaku u svojoj sferi. Evo, na primjer, 2020. godine sam bio u Australiji nekoliko dana kod njega, gde bi on dan nakon meča za vreme doručka, ako se ne varam, je nešto mene pitao za tenis. Ja sam njemu nešto rekao i onda sam mu rekao da je mene sramota da ja komentarišem bilo šta što se tenisa tiče njemu. Jer koliko god ja igrao tenis, ono što sam ja igrao i ono što sam ja trenirao, ja mislim da je to potpuno neki drugi sport, odnosno ono što on igra, način na koji se on odnosi prema treningu, prema pripremi, prema odmoru, prema oporavku, to koliko god sam ja bio neki, da kažemo, veliki profesionalac prema tenisu i prema, da kažemo, celom životu tom mom profesionalnom. Jesi bio profesionalac? Jesam i odnosio sam se prema tenisu na, rekao bih, profesionalni način. Međutim, ono što Novak radi, to onda treba neka nova reč da se izmisli za to, zato što ja mislim da to svega par nekih sportista na svetu radi i zbog toga su to što jesu. Tako da, generalno, savjetujemo se, ja ću da kažem što imam da kažem, ali ja mislim da za tenis niti ću ikada više da mu kažem, niti on treba da me pita bilo šta. A viš ti šta je interesantno, ti kao rođeni brat, kao čovjek koji se bavio tenisom vrlo ozbiljno, kažeš sramota me, a onda uđeš recimo, evo danas konkretno, mi sad kad radimo ovaj intervju, on se neće emito, ali danas Nole igra prvo kolo u Madridu, u Beogradu. Ne, kad se bude emitovalo, ali ovo kad snimamo igre u ovom Monte Carlo. Tako. I izgubio je, što je dobro, doći će spreman za danas, za Beograd. I već sam čitao tamo, gledao sam vest, pa čitam komentare, to je toliko, znači, stručnjaka i majstora. Hoću ti kažem, ti kao rođeni brat, pa kažeš, nemam ne mogu da ti pričam, nemam hrabrosti, a ljudi, to je pogotovo u fudbalu tako, svi znamo sve najbolje i... Svi znamo sve najbolje i dobro, dajemo sebi za pravo da komentarišemo i to su, da kažemo, i čari navijača ili nekog sporta ili nekog sportiste. Tu pronalazimo mi neku, da kažemo, strast i emociju prema tome, zato što dajemo sebi za pravo i da se iznerviramo i da adrenalin proradi. I ja uvek to govorim, ja ne shvatam ništa zdravo za gotovo i ljudi će uvek da komentarišu i uvek će da bude više stručnjaka. Ne, ali znaš šta je fascinantno? Ja razumem to, to je tako, to je normalno tako, možda budeš dobar koliko, to je tako u sportu, pa i u životu, ali pogotovo u sportu, pobeđuješ, ide poraz, sve se odmah zaboravi, to je nekako u ljudskoj prirodi, ali jedan komentar mi je danas pao u oči, a bio je talentovan momak posle ovog poraza, čekaj, a bio je talentovan momak, bi moglo, eto, ajde da kažem, da se kaže za tebe, koji si igrao... Ali da kao, a bio je talentovan momak, kažeš za čovjeka koji je osvojio 20 Grand Slamova. Znaš, kao, a bio je talentovan momak, šta je sve mogao da uradi, a nije. Da. Znači, to je fascinantno koliko ljudi odmah i to mi je, znači, to je stvarno posebna i trebalo biti posebnost da se izučava i... Ma nema. Mislim, imaš uvijek ljude koji se zaslađuju tuđim porazima zato što, jeli, tako to u životu, ali... Uvijek se kaže ono, upravo ti koji i daju te konstruktivne kritike ili destruktivne kritike, svi su oni super i zbog toga
to je ono malo pre što sam rekao, mi uvek pronađemo način da iskoristimo sve. I pohvalu i kritiku i Novak se nikad nije bavio komentarima. Naravno, kada dođe neki komentar do njega, to njega naravno dotakne. Sigurno ga dotakne, jer nema to nikog ne može da ne dođe. To samo čovjek koji nije osjetio na svojoj koži misli da to, to svakog dotakne. I zato znam šta sve, pogotovo sad recimo što je bilo ovo poslije, neću vam pričam o tome, mogu zamislim kako se osjećao. Ali ajde sad opet da se vratimo, pomenuli smo ovaj današnji dan da danas počinje Beograd Open. Šta smo sve to uradili? Kako to izgleda? Ko učestvuje? Mislim da... Ajme ovo sad, izvini, ajde evo sad da ulazimo polako u to, pa ćemo ovaj konkretno da ga lepo... Ali, kako ti je palo na pamet da uđeš u ovako nešto? Jer ovo sigurno nije, bez obzira što si ti Đoković, bez obzira što imaš sigurno težinu u svetu tenisa zbog prezimena, bez obzira na sve, bez obzira i na infrastrukturu solidnu koju imaš iza sebe, znači neke posebe, ali ući u ovako nešto nije ni malo naivno, je li tako? Nije malo naivno. Kako si se odlučio za to? Znači, govorim još pred prvog i pre... Da, pa evo ovako, da se vratimo na 2020. godinu i početak pandemije, jeli. Ja dolazim iz sveta biznisa i kažem, imam svoje firme i bavim se nekim potpuno drugim poslovima i sarađivao sam sa Novakom na par nekih projekata. Mi smo bili zajedno u Americi kad je proglašena epidemija. Tad smo bili u avionu nazad. On je otišao za Španiju, ja sam se vratio za Srbiju i onda su počeli svakodnevni razgovori preko raznih ovih platformi online, gde bi se svi mi sastali i krenuli da pričamo o tome, o milioni jednoj Novakovoj želji. Novak je neko ko je neverovatan i ima toliko ideja iz minute u minut da je to prosto neverovatno. I kako je vreme odmicalo i kako smo videli da ćemo polako da se otvaramo i kad smo videli da ATP još uvijek nije spreman da izađe sa turnirima, Novaku je pala ideja da odigra u Beogradu egzibicioni meč. Od tog meča je nastao Adria Tour, gde smo mi trebali u pet zemalja da odigramo pet različitih turnira, kao što je bio u Beogradu i u Zadru. Trebalo je kasnije da se nastavi u Banja Luci, Sarajevu, Tiftu. Nažalost, smo prekinuli zbog velikog broja zaraženih i nismo više hteli da rizikujemo dalje. Tad smo tokom poslednjih dana Adria Tour u Beogradu i tokom, ja mislim, finalnog meča smo Novak i ja stali na terasi zgrade, gledali pun stadion. Ja mislim da su u finale igrali Dominic Thiem i Filip Krajinović. Uživali smo u pogledu krcate tribine, jedna prelepa porodična atmosfera. Koliko je tad bio kapacitet? Pa možda oko 4000, 4500, ako se ne varam. I krenuli smo da pričamo o ATP turniru. Kako bi bilo lepo da vratimo turnir koji je od 2009. do 2012. bio u Beogradu. Od tog trenutka smo se bacili, jeli, u rad, u mašinu, i da bi 2021. nekog sredina bila januara, dobili smo konačno, uspeli smo da, u stvari, da iznajmimo licencu na 3 godine iz Budimpešte da dovedemo turnir u Beograd. Je li to komplikovano uraditi? Pa jest, jest. Ali smo mi bili u tim trenucima, izlazili smo iz korone, u Budimpešti je turnir jako ispaštao i patio. Aha. Novak je hteo da dovedemo taj turnir i hteo je da igra, da ponovo zaigra pred beogradskom publikom, a ja sam se onda angažovao da preuzmem, jeli, kolo, gde smo se dogovorili da ćemo, ukoliko uspemo da dovedemo turnir, da će on biti isključivo igrač, a da će kompletnu organizaciju meni da prepusti na moje poverenje, gde ćemo se samo konsultovati i da ću ja njega izveštavati o dešavanjima. Mislim da se i on sam iznenadio načinom i pristupom koji sam imao. Opet, putovao sam po turnirima, znam šta je to potrebno igračima i znam gde igrači najviše nekako ispaštaju na tim turnirima. Upravo sam se fokusirao na igrače.
Nismo imali publiku u 2021. a imali smo 5 turnira. 2 ATP 250 WTA, 252 Challenger, jedan muški, jedan ženski. Što je sve u tvojoj organizaciji? Sve u organizaciji, sve u 2,5 meseca. Mi smo 2,5 meseca držali tribine od 4800 sedećih mesta na 25. maju, prazne. Da bi tokom drugog ATP turnira koji smo mi dobili na osnovu dobrih rezultata tokom prvog turnira i na osnovu poverenja koji smo zadobili od ATP-a, jer je Roland Garros bio pomeren za nedelju dana, oni su otvorili novu nedelju. A čekaj, kako sad drugi, je li to ista ta licenca ili neki novi? Ne. Novi? ATP je, u stvari, Roland Garros je prošle godine, zato što su kasnije izlazili, da kažemo, sa olabavljenim restrikcijama, pomerili Roland Garros za nedelju dana. Automatski se otvorila nedelja bez turnira u kalendaru. I oni su, istog trenutka kad se to odlučilo, ponudili prvo Beogradu, to jest prvo su meni ponudili... Zbog dobre organizacije. Zbog dobre organizacije. Ja nisam oklevao ni minut. Ja sam spustio slušalicu, zvao sam Novaka, rekao sam mu, možemo dobijemo još jedan turnir, ali je nedelja uoči Roland Garrosa. On kaže, da li ćemo imati publiku? Ja njemu kažem da, iako nisam imao pojma da li ćemo imati publiku. On kaže, uzimaj, hoću da igram. On je tada izgubio od Karaceva na prvom turniru. I Jarko je želeo da se vrati. Onda smo mi dobili i hvala Bogu Novak je osvojio. Mi smo zadnja tri dana imali 30% kapaciteta. Sve je prošlo mnogo lepo. Publika je uživala. Novak je osvojio. Svi su bili srećni i zadovoljni na čelu sa mojom porodicom celom. I po završetku toga krenuli smo planiramo da kažemo 2022. godinu i da kažemo sad ovaj turnir u Beogradu. Ajde, pre nego što opet dođemo do ovog turnira, šta znači to organizovati turnir? Šta je potrebno? Šta ti radiš? Potrebno je na, da kažemo, zemlji od nekih 3 hektara organizovati 1300 ljudi, sagraditi stadion od 8500 i još nekih, da kažemo, 3 do 5000 kvadrata konstrukcija šatorskih, da kažemo, sve ono što ne postoji, što mi nemamo, mi imamo jednu zgradu u centru i nemamo više ništa, ali imamo 14 teniskih terena. Mi od 14 teniskih terena, mi 8 prekrivamo našim šatorima, tribinama i tako dalje i tako dalje. Poenta je dopreti do igrača i poenta je dopreti do publike. Sad kad si rekao ovo, bazirao sam se na igrače, znam šta je njima potrebno. Šta si to uradio? Pre svega komfor, poverenje. Igraču je važno da od trenutka kada sleti, evo konkretno u Beograd, da ne razmišljam ni o čem. Pre svega prevoz od aerodroma do hotela, od hotela do kluba i nazad, da mu bude na raspolaganju 24-7, što se kaže, što je na drugim turnirima gotovo nemoguća misija. Da hotelski smeštaj bude sa adekvatnim dušekom i adekvatnim jastukom. E, nakon toga, da u samom teniskom centru imaju prostora, mir i tišine. Znači, da oni imaju opet prostor gde mogu da legnu, da odmore, da imaju prostor gde mogu da se zabave uz, recimo, Sony Football, PlayStation, da imaju mesto gde mogu da igraju karte, da imaju dovoljno terena za trening, da imaju od hrane, ja se stalno vraćam na tu hranu i ljudi mi govore da sam malo dosadan, ali hrana je jedan ključni element profesionalnog i vrhunskog sportiste kako bi on mogao da pruži najbolju moguću partiju i najboljeg mogućeg sebe. Uglavnom je na turnirima, da kažemo, ograničena hrana, uglavnom je to jedna vrsta ribe, piletina, pirinač, salata i vozi, jeli. To je uglavnom? To je uglavnom. Ali ti si ponudio sve. Ja kažem, u tom delu za igrači imamo sushi bar, salad bar, pizza bar, sandwich bar, da kažemo, pasta bar i onda imaju još 15 do 20 jela različitih svakodnevno od, ja kažem, od brancina, lososa, bifteka, pričam kao kuvar, ali do veganskih i vegetarijanskih jela. Znači, mi pružamo u stvari igračima apsolutno sve, od onih najlakših što vole meso, pa sve do, da kažemo, onih komplikovanih, kao što je, da kažemo, Novak i veliki broj u stvari igrača danas koji se hrani na taj način, opet ja mislim zahvaljujući Novaku. Pa onda, slačionice, teretana, da kažemo, medicinske sobe,
kakvi su doktori, kakvi su maseri, na koji način mi pristupamo uopšte u angažovanju takvih ljudi. Neko jednostavno angažuje nekvalifikovane ljude, mi angažujemo najkvalifikovanije ljude sa naših prostora kako bi pružili opet, da kažemo, taj najbolju moguću uslugu. Naša teretana je preko 800 kvadrata, jedna od najsavremenijih teretana na svetu, ne na našim prostorima. Centralni stadion i tereni, uglavnom ljudi imaju po turnirima, da kažemo, angažuju negde 6 do 8 ljudi po terenu, da oni tu sređuju i tako dalje. Ja sam angažovao, mi imamo 43 osobe koji se bave samo teniskim terenima, samo ravnanjem, kako bi ta šljaka, koju ja nikad nisam voleo, bilo u stvari kao tvrd teren, da nema loših odskoka, da bude teren u najboljem mogućem stanju. Kakav je kvalitet terena? Ove godine smo stvarno, mislim da smo mi uz centralni teren u Parizu, na Roland Garrosu, ubedljivo najbolji, a to će sad igrače kad budu dolazili da potvrde. Tako da ja sam jako zadovoljan što smo mi uspeli da dovedemo teren. Jesi morao da angažuješ nekog sa strane ili su naše ljudi to? Ja sam 2 godine od Adria Turi za prošlogodišnje turnire sam angažovao strance i imali smo mnogo problema. Ove godine sam angažovao naše ljude koji inače rade u klubu još od 2008. godine. I napravili su Roland Garros. I napravili su neverovatan teren. I uvijek se vraćamo na to, našim ljudima na kraju treba i verovati. Nije sve što je skuplji, nije sve što je inostranstvo bolje. To, naravno, učimo iz godinu u godinu, ali eto, na primjer, samo da se osvrnem na još jednu stvar. Što se tiče navijača, mi smo napravili opet, imamo, kažemo, veliki broj VIP loža, gde VIP klijentela ima poseban deo sa posebnom ishranom i posebnim ulazima i prolazima. I opet imamo i to fan selo, navijačko selo, gde smo napravili na nekih 30 ari razno nekog sadržaja, hrane, piće, da kažemo i nekih zabavnih programa i karaktera kako bi publika uživala u centru, ne samo na centralnom terenu dok neko igra, nego i van. Da jednostavno imaju šta da rade. I jedan poseban, kažem, kutak, turnirski kutak, gde ćemo svakodnevno da radimo neke aktivacije sa igračima kao što su Novak, Tim, Rubljevi, svi ostali će dolaziti tu kako bi potpisivali, da kažemo, razne rekvizite i suvenire svim posetiocima Novak Tenis Centra. Da ti kažem nešto, ko ne dođe sad posle ovog na ovaj, to je tek prvi dan, da. Tek prvi dan završen. Kako stojimo sa ulaznicama? Ulaznice, da kažemo, za završni vikend, za taj petak, subota, nedelja, uskršnji vikend, su gotovo rasprodate, ostaje mali, mali broj karata, neradan je vikend, ljudi su uglavnom kućama, tako da smo jako srećni i zadovoljni što smo opet i napravili i cenovno da ljudi mogu da priušte. Što se ostalih dana tiče, malo je slabije, ali sad kako budu igrali Tim, Novak od utorka, to sve kreće dosta, dosta jače. Kada si završio prošle godine svoje turnire, šta je ono što si prvo rekao za sledeću godinu moram da promenim, nisam zadovoljan? Preko 100 stavki. Preko 100 stavki, a? Čisti u horoskopu? Ja sam dupli rak. Pa ti si stvarno emotivac, majko. Jeste. Tačno si. Znaš da me, majke mi, podsjećaš me na mog sina, moj sin je rak. Pa eto. To je to. To je to. Takav je isti. Sve je ti. To je to. Publika je uživala i publika nije videla ni jednu falinku. Međutim, postoji... Ne, da ti to pitam, to što si ti video. Ja vidim svaki dan svašta nešto. Evo sad ove godine publika će to i da vidi i preko malih ekrana, ali opet kažem, mnogo lepše kad se vidi uživo, da je sve, biću, stvarno neću da budem lažno skroman, već da budem potpuno iskren, Beograd ima najbolji 250 turnir na svetu. A siguran sam da smo bolji od 90% 500 turnira na svetu, čak i nekih Masters 1000. Mi smo napravili da to bude na jednom svetskom nivou, da se ne sramotimo apsolutno ničim. I možemo svi stvarno se ponosimo time. Imamo preko 2000 stranaca dnevno koji dolaze u Beograd da bi gledali tenis. Svi možemo da odradimo vrlo lako računicu koliko to znači Beogradu i Srbiji generalno, koliko oni para troše i za smeštaj i generalno u gradu.
to je bio isto cilj. Promocija našeg grada i naše države, to i jeste ovaj turnir. Da ispromovišemo grad, da ispromovišemo državu. S obzirom da mi radimo produkciju i imamo tu slobodu da pišemo, da kažemo, želje i pozdrave, ove godine ćemo da uradimo apsolutno sve što je u našoj moći da prikažemo Beograd i da prikažemo Srbiju u najlepšem mogućem svetlu, u svakom mogućem trenutku, sa svakim mogućim kadrom i sa dronovima, helikopterima, da obiđemo celu Srbiju, da pokažemo svetu i da ih nekako pozovemo da dođe u Srbiju. To i jeste poenta cele priče, pored naravno promocije sporta i davanja šanse našim domaćim mladim teniserima da se oprobaju na najvišoj sceni. Tako da, generalno, mislim da je sve to sjajno i sve to lepo, međutim, ja svako jutro kada šetam kroz centar, ja vidim mnogo stvari koje bi mogle da napreduju. I to je super i to je dobro, znači to da imamo još naravno. Mnogo da radimo, mnogo da napredujemo, jer taj 500, ta famuzna 500 licenca je jako blizu nas, a ja želim da ono truka kada mi... To sam teo te pitam, ali evo sad kad si pomenuo, znači to je ambicija, jel? Ja to uopšte ne krijem i ja sam... Ali imaš sve uslove, ono što je potrebno? Ako gledamo kriterijume, organizacijom sve imamo. To, da. E, šta je sad ostalo? Ostalo je da u stvari mi postanemo vlasnici licence. Aha. To je sada proces i to je... Ali kriterijume ono po standardima, to? Da, upravo ono što sam rekao, mi smo u stvari mnogo jači od svih mogućih kriterijuma koje postavlja ATP. Da. Mi ispunjavamo sve 1000 kriterijume i to je ono što je sjajno za ovaj turnir. Ajde kažemo još jednom... Učesnik je ovogodišnjeg? Na čelu sa Novakom, da. Andrej Rubljev, Dominik Tim, Karen Kačanov, Aslan Karacev, Fabio Fognini, Kristijan Garin, svi domaći teniseri, Krajinović, Lajović, Đerem, Kecmanović. Imamo preko 20 igrača i 150 na svetu. Ozbiljan turnir, stvarno ozbiljan. Preozbiljan turnir. Nažalost, da. Imali smo otkazivanja poput Gaela Monfilsa i Bornu Ćorića. Što mi je jako krivo, Borna mi je pre svega drugar iz detinjstva. A Monfils je jako atraktivan. Sjajan igrač, da. A Monfils nema atraktivnijeg tenisera na terenu i ja znam da bi on zabavio jako, jako publiku. Je li on bio nekad u Beogradu? Prošle godine je bio. A bio je, a? Nažalost nismo imali publiku, ali je uživao i treba da se vrati, ali povreda stopala ga je sprečala. A reci mi, evo, to me sad zanima. Pretpostavljam da su igrači oduševljeni bili. Neki, ili pamtiš neki, presigurno ti neko nešto rekao? Od pozitivnih stvari. Da, od pozitivnih. Ne pričamo o negativnih, šalim se. Konkretno, meni je ostao jedan moment urezan od prošle godine. Australijski teniser John Millman je igrao meč prvog kola na centralnom terenu. Bilo je kasno uveče, oko 9, ja mislim da je bilo uveče. I dobio je, bilo jako hladno na polju, smrzli smo se svi. Ali on je sve to izdržao i pobedio je. Nije prošlo 2 minuta kad je on izašao s terena, meni je neko kucao na vrata, ja sam otvorio. Bio je John Millman, gde sam mislio da će da me iskritikuje za hladno vreme, kao što su to igrači radili. Ja ne znam kakav ja mogu uticaj na vreme da imam. I rekao je, želim samo da ti se zahvalim što... paziš na nas na način na koji nas paziš, što nam posvećaš toliko pažnje i želim da znaš od strane svih igrača koliko smo svi zahvalni i veruj mi da će Beograd da mi bude uvek prva stanica na koju ću dolaziti. I to je bilo to što je teo da kaže. Sjajno. Mene je on oduševio. A što ne dolazi ove godine? Dolazi ove godine. A dolazi? Aha. On je jedini... Kako se poneo on u ovoj situaciji s obzirom da je Australijanac, ovo s Novakom što je bilo? Pa, nije se on nešto pretjerano oglašao, ali on je jedan jako korektan, da kažemo, dečko i neko ko, kažem ja, jako lepe manire, jako je prijatan van terena, možda najlakši igrač za održavanje od strane organizatora. Ništa ne traži, ništa ne pita, sve što ga pitaš može... I izađe, odigra, zahvali se što kažu i doviđenje. Dobra, a sad kad si rekao ko je najlakši, ko je najteži? Pa ne bi da imenujem, ali ima... Sem Novaka. Ne, Novak je... Poenta jeste to što smo mi stvarno odradili sa te organizacijne strane takav posao da igrači nisu imali stvarno za šta se žele. Jedini, da kažemo, argumenti, jedini komentari negativni koje sam imao prošle godine jeste što sam stavio odigravanja mečeva da budu od 7 ili od 9 uveče.
Imali smo situaciju da nam je 8. aprila prošle godine pred početak turnira pao sneg. I bilo je jako hladno, bilo je uveče, sećam se meča prvog kola, Krajinović, ne mogu setim proti koga je igrao, gde je bilo 4 stepena napolju. I on je onako, samo što kabanicu nije obukao, izašao na teren, pobedio je, ali se smrzao i on je isto bio jedan od tih koji je rekao da ne bi voleo više da igra u tim večernim časovima, ali sam ja to naravno sve shvatio sa pozitivne strane, usvojio sam i onda sam noćne termine ove godine ukinuo u potpunosti. Tako da sad je samo da nastavi ovo sunce. Pretpostavljam da pratiš vremensku prognozu kao... Ja ne znam, da, ali ja sigurno 5-6 puta dnevno proveravam šta se dešava, gledam one mape, pa gde je oblak, pa kako ide, pa ja... Postaši Kamenko Katić novi, stručnjak. Da, ja sam odjednom sad, ali to su stvari koje jednostavno moramo pratiti, jer ja moram da znam ako se slučajno približava kišni oblak, ja moram pripremim kompletnu ekipu da budu kraj terena kako bi ga mi pokrili i sačuvali od eventualne kiše i kako bi mi mogli po završetku kiše da u što bržem roku otvorimo te prekrivke da nastavimo sa... Pa dobro, u ovoj nedelji, koliko ja pratim, ovo, bit će lepa temperatura, neće biti ladno, što je najbitnije, pogotovo preko dana. Da, da. I sad stvarno, ljudi svi na Kalemegdan, na 25. maj, da uživamo u vrhunskom, pre svega u vrhunskom ATP turniru, ja bih to rekao. Da. To mi je sad najbitnije. Tenis kakav će biti, s obzirom da si mi ti sad gost, a bit će sigurno i tenis. I tenis biće dobro. Sjajan, a ja samo želim jednu stvar da vam pomenem. Pošto imamo jedan sjajan ekološki moment, gde ćemo ove godine za svaku prodatu kartu da zasadimo jedno drvo. Mi smo već započeli akciju u prošloj nedelji sa sadnjom drveća. Znači 8.500 stabala će biti, ja? Ne, bit će, očekujemo... A ti misliš za svaki dan? Očekujemo preko 40.000 posađenih stabala širom Srbije i očekujemo preko 100 hektara posađenih drveća širom Srbije. Ciljamo mesta gde je, da kažemo, najmanje zelene površine, želimo da pošumimo Srbiju i to je samo početak ove akcije. Nama je cilj da posadimo stotine i stotine hiljada sadnica kroz godine koje dolaze. I zato još jednom kažem, pozivam publiku da kupi karti zbog toga. Publiku ćemo obavestiti kad i gde sadimo kako bi mogli da nam se pridruže u toj akciji. A ono što želim da pomenem jeste da mi i pored ovih karata za centralni teren mi prodajemo i dnevne karte od 500 dinara, gde publika ima pristup svim terenima sem centralnog terena. Ima pristup i na Vijačkom selu, i terenu broj 1, i terenu broj 2, i terenima za trening gde, znači, pošto svi pitaju za Novaka, Novak svaki dan trenira, i mogu da imamo jedan veliki video. Znači, za samo 500 dinara gledaju Noleta na treningu. Nisu na centralnom terenu, ali mi pored centralnog imamo veliki video BIM, jeli kao na Wimbledonu, i tu smo postavili stvarno onako i veštačku travu i bit će jako lepo za publiku, tako da jako bi volio da se publika odazove, da nam pomogne, ne samo da dođe, već i da nam pomogne u toj akciji sadnje drveća. Đole, svaka ti čast na svemu ovoj na organizaciji, ali vidi, znači ti očekuješ, ako planiraš 4.000 karata, to faktički očekuješ svaki dan da bude pun stadion, je li tako? Pa, od četvrtka do nedelje će biti maltene pun. Od ponedjeljka do četvrtka, evo danas što kažu, do četvrtka je to malo razređenije, ali verujem kada god izađe raspored da vide da Novak igra, da će to stvarno da bude ispunjen kapacitet. Pre nego što ti poželim neke želje u životu i zahvalim se, ja moram da sada kažem, nikad o tome nisi pričao, hvala ti što si mi dozvolio da te pitam o tome. Tvoja sportska karijera možda neće biti ugašena. Jako si se ozbiljno bacio i zavoleo padel, je li tako? Da, padel, tenis je jedan prelep sport i on je u stvari dosta star sport, međutim sad je, da kažemo, na ovom našem području konačno zaživeo i jednog dana rekli su 2028. najverovatnije će postane olimpijski sport na olimpijadi u Los Angelesu. I moj brat Marko i ja imamo neki interni dogovor da želimo da probamo da se
da ispunimo naše snove i da se kvalifikujemo na olimpijadu, pa makar i kroz taj sport. Tako da počeli smo da radimo vredno na tome i nadam se da ćemo u narednim godinama da se ozbiljnije pozabavimo svime time i da se ozbiljnije pripremimo i da 2028. da se stvarno oprobamo na olimpijadi, jer to bi bilo meni ispunjenje sna da predstavim svoju državu na olimpijadi i da konačno ispunimo. Ti si 95. godište, ali tako? 95. da. To je znači 27 godina. Da. Znači, tad ćeš biti, pa dobro, bit ćeš u idealnim, zrelim godinama. Tako je. Padel, da. Pa vidi, gledaj da ti kažem nešto. Zanimljivi ciljevi. Slušaj, porodici Đoković fali zlatna olimpijska medalja. Fali. Imate sve, da. Ali zlatna olimpijska medalja fali i mislim da... Ako Novak ne uspe u 2024. ja verujem da hoće, onda ćemo Marko i ja da se poguramo i da pokušamo. A čekaj, ste počeli da trenirate ono da sve da... Mi generalno rekreativno igramo, međutim igramo ozbiljno rekreativno, to uopšte nije... Da, ali za to što ti želiš, međutim, treba da uzmeš i trenera. Sada treba... već ozbiljnije počinjemo da treniramo, jer to je jedan lep cilj koji imamo. Imamo vremena, a s druge strane nije to zezanje, jer to je ipak olimpijada. Naravno. I to stvarno treba da budu neki ozbiljni uslovi. Mi imamo... predispozicije, imamo da kažemo taj potencijal. Jesi dobar na nogama još? A? Ne toliko dobar, ali baš u zadnje vreme, evo, da kažemo, sam uspeo da kažem da izgubim koju kilu, sad polako s trenizima da se utegnem i onda da bude taj neki zdrav proces vraćanja u tu formu u kojoj sam nekad bio. Dolazim sigurno zadnji vikend, tad ću biti tu, zovem te. Obavezno. Ako treba nešto i da se pomogne, tu sam. Mnogo mi je drago. Što za si... demontažu tribina jedino, tu ne, ćemo... Ne, ne, pa dolazim za kraj, znači, pa šta ti misliš da sam ja za umne poslove? Ja sam tu, iskoristi još dok mogu. To. Hvala ti puno što si bio. Hvala ti što si bio ovako otvoren, iskren, što si neke stvari, mislim, prvi put rekao na televiziji. Ja sam mnogo sada, nisam ni znao mnoge stvari oko ovog tvog turnira i zaista ti želim, ja ti želim i Masters. A mlad si, dečko, ambiciozan si, sposoban si. Ima vremena. I svašta je moguće, svašta je moguće. Hvala ti najlepše. Hvala ti što si mi učinio zadovoljstvo da razgovaram. Ne, je bilo zadovoljstvo. Ako imaš još nešto kažeš i želiš za turnir? Ne, ja stvarno želim da ti se zahvalim. Izuzetno mi je zadovoljstvo uvek kada pričamo i drago mi je što sam konačno i gostao kod tebe. Pričamo o tome već neko vreme, tako da veliko mi je zadovoljstvo i verujem da ćemo još koji put... Sigurno. Pa vidi, morat ćemo o Mastersu da pričamo. Da. Ajde, 500 pa Masters, ali biće povoda. Ništa, meni samo na kraju ostaje da kažem, pored toga što ste videli i mislim uživali u jednoj divnoj priči i slušali jednog divnog dečka koji je pokazao kako se ide kroz život i kako se ulazi u razne borbe, i manje i veće. A ono što mogu da vam kažem je, dođete na Beograd Open, uživat ćete u vrhunskom tenisu, a ako ne zbog Noleta i Đoleta, dođite onda zbog novih stabala i drveća, zbog pošumljavanja. Znači, ima puno razloga, a ja znam da će tribine biti pune. Đole, hvala ti još jednom. Hvala, najlepše. Laku noć i vidimo se sljedećeg ponedjeljka. Kolega, hitno.